Jeste. A da odemo te van da vidim. Pa što neće izaći napolje pa vas nalupati? Šta ima da je vodne ljudi zarađuju pare pametno? Pa ja bi vam. Mene boli da je da se škola. Ugoštajte je. Pa dakle sa vi ljudi? Zdravi Beograđani, rođeni. Vidi se da je druga generacija Beograđana. Pazi ovo. Vidi šta je Beograđana. Vidi šta je Beograđana. I šta sad, znači, dovezu ih ovde i onda ilegalno prelaze granicu. A čekaj, su oni negde evidentirani? Jeste, da, evidentirani. Jeste, jeste, bez. I šta, evidentiramo ih i odvedemo ovde i pustimo ih da pređu ilegalno preko granice. Ej, samo ih pustite. Šta je to, jebe? Pa šta je, majko? Ja mislim da se može da ide. E, to je biznis. To je biznis, znaš. I to radi, to radi. Pa oni paruće te ne udiri kolima. Pa jebi ga, ona mesila, ona mesila, ja, ja. Evo što se smije, bolite, kura, prema. Pa snimi im sve ove. Daj Vukiću tamo. Evo tebi, kamera. Da. Što da ne? Pazi kolima da te ne znam. Opala. Bravo. Aj sad snimi me. Celu noć tako. Aj da ja da dam izjavu. Pusti. Samo da se vidi fino. Pa vidi. Pa vrati. Evo, kao što ste imali prilike da vidite u mom rodnom selu Jaša Tomiću, što je mesto na samoj granici između Srbije i Rumunije, svakodnevno taksisti iz Beograda dovoze po nekoliko automobila migranata i ovde ih puštaju, a onda oni posle toga pokušavaju da ilegalno pređu granicu preko reke Tamiš ili pak preko Atara, pošto ovde ima pogranični pojas i jedan i drugi. Dakle, svakodnevno ovde dolazi na desetine migranata i to je očigledno biznis kojim se bave strukture po Srbiji. Očigledno da imaju svoje taksiste, očigledno da imaju propusnicu od policije da mogu da bez problema od Beograda dovezu migrante do granice sa Rumunijom, što je ovde stotina kilometara. I jače, kao što vidite u selu, nema ni jednog vojnika, ni jednog policajca, dakle niko ne vodi računa o tome što ovi ljudi, dakle desetine i desetine njih svaki dan ovde prolaze i desetine i desetine njih svaki dan ovde ilegalno prelaze granicu. I očigledno, opet ponavljam, to je razrađeni biznis. Nema one vojske koje Vučić priča, koje je teatralno poslao u Šid, dakle gde čuvaju migrantski kamp. Ovde svakodnevno desetine ljudi migranata prolaze i za to očigledno plaćaju raznim paradržavnim i kriminalnim organizacijama reket i očigledno da mnogi u ovoj državi žive od toga što švercuju migrante i ilegalno ih prebacuju u države Evropske unije. Ne bi to čak ni bio možda problem kada bi ova država uspevala da samo propusti migrante preko naše teritorije. Problem je što se oni ovde evidentiraju. Drugi problem je što će u procesu readmisije svi ovi ljudi koji čak i ako se dočepaju Evropske unije morati biti vraćeni u Srbiju i onda ćemo imati ozbiljan problem kada na stotine hiljada njih budu vraćeni iz država Evropske unije, kažem čak i ako uspeju da pređu granicu. Eto, to vam je Srbija danas. Srbija danas, vlast u Srbiji, režim Aleksandra Vučića se bavi švercovanjem migranata. Evo imate ovde i video dokaz, dakle ljudi koji su ih iz Beograda dovezli, imate tablice taksi udruženja koji su ih dovezli, dakle država bez problema može da reaguje i da ove ljude, mislim na taksiste, pohapsi i da spreči da ovo rade. Inače, oni svaki dan ovde dovoze migrante ispred stanice policije, koja naravno po pravilu nije tu u momentu kada migranti dolaze.
Eto, dakle, kada vam Vučić naredni put bude pričao o tome kako će vojskom da reaguje, kako će vojsku da izvede da zaštiti narod, kako će vojska da pomogne da Srbija bude zaštićena, onda možete videti ove prizore. Dakle, nema ni vojske, ni policije, ima samo nezaštićenih građana, dakle, koji mogu da zaista loše prođu u svemu ovome, jer ovih ljudi je puno u ovim selima pograničnim po Srbiji, živi vrlo malo stanovnika i po pravilu su to gotovo sada već staračka domaćinstva i dakle ljudi se osjećaju nesigurno. Moji roditelji sa 70 godina žive ovde, mnogi ljudi dakle u tim godinama žive ovde i osjećaju se nebezbedno. Tako, Aleksandre Vučiću, ako zaista hoćeš da vodiš državu, ako zaista pretenduješ da budeš predsednik ove države, kao što svaki dan nam ispiraš mozga, kao što na svaki dan pričaš u uživu uključenjima na svim mogućim televizijama, onda, bre, prijatelju, zatvori granice da ovi ljudi ovde ne mogu da prolaze i da dolaze. Onda napravi policiju koja će hapsiti naše državljane koji se bave švercom migranata i onda povuci svoje ljude koji se bave švercom migranata, jer su već izgradili imperije na tome što trguju u suštini sa nesrećom ovoga naroda, jer ni ovi ljudi koji pokušavaju da se dočepaju Evropske unije u suštini nisu ništa krivi, ali je problem što ovde im neko uzima stotine i stotine evra i što se ovde na njihovoj nesreći ljudi bliski vlasti prave biznis, prave novac i, kažem, na kraju će se to sve završiti tako što će Evropska unija skupiti te migrante i organizovano ih vratiti u državu u kojoj su evidentirani, a to je država Srbija. I dakle, ovo će ovde, ukoliko se svi mi kao građani ne budemo dozvali pameti, biti pretvoreno u jedan veliki kamp za migrante i onda će se san Aleksandra Vučića o tome da se naše stanovništvo koje odlazi u Evropsku uniju da tamo radi i ide trbukom za kruhom zameni ovim ljudima koje ste imali prilike da vidite na ovom snimku. Pas, tu je, bit će sve u redu i bezbedno i ja. Izrazit ćemo svoje nezadovoljstvo prema hiljadama migranata koji su doseljeni u Arenovac. Tako što ćemo da uđemo u migrantski centar, bivšu kasarnu. Evo vojske. Ovde ima nekih ljudi, nećemo njih da pogazimo. E, ovde ćemo da uđemo, op! Ovdje ima još nekih ljudi. Sad ćemo da uđemo ovdje. Da se provozamo. Sklanjeće! Da vidimo šta rade braća migranti. Ne želim da moju devojku napadaju migranti. Ne želim da gledam ljude koji ne beže ni od čega u svom gradu. Ne želim da ih gledam. Ne želim muslimansku državu. Ne želim ovo da trpim. Kazna će da bude velika, sigurno. Sad ću da izađem. Izašao sam, brate, nije problem nikakav. Neću da spustim telefon, snimam live, neću da spustim telefon. Zato što ne želim da moju devojku napadaju migranti iz Obrenovca. Ne želim da moja vojska i moji ljudi čuvaju migrante. Ne želim da pravoslavlje dam muslimanima i neću ga dati, veruj mi. Uhapsi me! Dođo, evo. Dođo. Videli ste? Dođo. Uhapsi. Dođo. Nije problem.
Evo, evo, u kapci! Jeste, jeste. U kapci, evo!